Ali ja, znaš šta, ja kažem to iskreno, ja sve kažem iskreno, onda me ja ovo poludim kad... kad... Ne, ne treba sam se blatiti. Ja sam bio blag, ja sam rekao da tu niko nije zbog interesa, da je to bilo tako, a svašta ima da kažete. Znaš, to je to što niste rekli od nas. A sad sam napravda, razumiješ, zato što ne kažem, na primjer. Previše se blaga, pa nas tamo slavom dana popustio, znaš, na potvrtu. Nema ona šta, ona može pričati što želi, ja znam šta je istina, i ona zna šta je istina. I šta je? Ja znam šta je. Ona kad mene nema, kad me ne gleda u oči, onda ode i Đedoviću kaže svašta. Onda ode Ša kaže svašta. A kad dođe pred mene, kad ja gledam u oči, šta može reći? Ona može reći što je doživjela ovo, kad nju pitaju, danas kad pitaju, ali ti imaš očaj da si ti rekla da bi išla u swing, da ona kaže da. Zamisli? To me povrijedi, razumiješ, zamisli, ona meni kaže neku stvar koja nema veze sa vezom, to nema logike, bok. Da ja zamisli ja ženu koju mislim u ženu, da ja vodim tamo, ti realno si luda, bok, koji ga te kure. Razumiješ, to, ona može reći to, takve stvari, a ne može reći da nije bilo dobro, ne može reći da nije imala ovo, ne može reći, znaš, ona ne može reći neke stvari. I onda šta meni ti bude krivo, zato što si nekome, nekoga si smatrao da bi s njome sve. Nekome si dao milion sebe posto, nekome si to sve dao i neko dođe i tako priča, blatite, razumiješ, tu poludio.